Dakle, pažnja. Spremite mi, molim vas, toplu čokoladu. Naravno, draga. Hajde da krenemo. Prvo treba skuvati mleko i dodati kakao prah. Tako je. A sad ću dodati čokoladu. Jao, kakav miris, divno. Šefe, kako vam se sviđa moja čaša, jeli? Mislim da će unuci biti veoma drago da pije iz nje. Moj kakao je spremljen s ljubavlju. Kako slatko. Hoćete da probate, šefe? Ne morate. Ja imam svoj recept. Dakle, dodat ću što više tople čokolade. Kako je gusta i lepa. A sada treba umutiti šlag. A zatim dodati marshmallow. Eto, brzo i ukusno. Smirite se, bako. Ne dirajte. Moram i ja dodati šlag. Da, tako je. I marshmallow mi također treba. Da, ponovit ću sve za šefom. Ali dodat ću još i bombone. A još čokoladni sirup i keks. Obavezno ću staviti poki štapići, da bude što slađe. To je to. Završio sam. Wow, hvala vam puno. Sad ću probati ovo piće. Ova topla čokolada je mnogo slatka i ukusna. Ekstra. Baš mi se sviđa. A ovo je bakin kakao? Pa nije nešto. Wow, ovo piće je jako lepo. I ukus je super. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je brat. Čestitam. Ja sam najbolji. Bako, pažnja, imamo novi zadatak. Hoćete moći da mi ispečete tortu? Naravno. A sve što poželiš. Nema problema. Hajde da krenemo. Dakle, prvo treba premazati sve kore šlagom. Tako je. A sad ću uzeti nož i napraviti srce za moju omiljenu unuku. Odlično. Mislim da će joj se dopasti. Znam da moja unuka jako voli čokoladu, tako da ću dodati što više. I obavezno ću staviti različite slatkiše. Kakva lepota. Kako vam se čini, šefe? Bravo, bako. I ja ću napraviti tortu zanimljivog oblika. To će biti duga. Dakle, iseći ću tortu na pola, saviti je i preliti filom svih boje duge. Da, odlično mi ide. Da, skoro sam završila. Ostalo sve razmazati. Tako je. Sada mogu napraviti oblake od šlaga. Dodat ću oči i usta. To je to. Moja vesela torta je spremna. Hej, gde ćeš prljavim rukama? Kako ukusno. Moja torta izgleda super, jel da? Da, unuče. Samo što ni ravna. Čekajte, još nisam završio. Stavljam foliju. A zatim pravim glazuru. Istopit ću čokoladne mrvice plave boje. Da, tako je. Dodat ću šarene konfete. I gledajte sad. Dižam to. Je li to ukusno? Gledajte kako to lepo izgleda. Svaka mi čast. Ja sam genije. Da, to je moj unuk. Posluži se, draga. Kako lepe torte. Probat ću prvo dugu. To je veoma ukusno. Oduševljena sam. Kako slatko srce.
Obožavam čokoladu. A ova torta izgleda jako neuredno. Dobro, ipak ću je probati. Fuj, ne. Pobeđuje šef. Čestitam. Zašto? To je moj kečap. O, šefe, gledajte. Prevarila sam šefa. Dakle, vaš novi zadatak je pasta? Biće urađeno. Dobro, draga. Kako se to sprema? Dobro, valjda prvo treba skuvati špagete. Hej, zašto ne staju u šerpu? Ne razumem. Hajde! Imam lopaticu. Tačno. Predaj se. Ne pomaže. Hajde, tvrdoglave špagete. Stani, unuče. Baka će ti pomoći. Treba uključiti šporet, ugrejati vodu i onda ćeš špagete omekšati i stati u šerpu. Eto, gledaj. Shvatio sam, bako. Spremati običnu pastu je dosadno. Ja sam profesionalni šef i napravit ću sve svojim rukama. Dakle, uzimam brašno i parija. Da, sad ću napraviti savršeno testo. Tako je. A sad ću dodati jestivu boju u testo. Divno, ostalo je malo sačekati. Stavljam testo u činiju i sada treba malo sačekati. Jao, kako dosadno. Da, mrzim da čekam, ali šta da se radi? Šefe, vaše testo je već spremno. Da, tačno. Znači, mogu ići dalje. Sada testo treba razvaljati i seći. Bitno je dodati malo brašna da se testo ne zalepi. To je to. Moje špagete su spremne. A sad ću dodati malo morskih plodova. Koristit ću hobotnicu. O, da. Perfekto. Napravila sam divnu pastu. Jao, bako. A ja sam odlučila da dodam malo kečapa u pastu. Odlično. Jao. Ne mogu da izvadim špagete iz šerpe. Zalepili su se. Izglede odvratno. Dragi, to se treba baciti. Da, baka je u pravu. Dobro, neka stoji ovde. Potpuno sam zaboravio da imam instant nudle. Sad ću ih spremiti za moju sestru. Samo treba dodati začine i preliti sve vodom. Eto, sve spremno. Prijetno, sestro. Kako super! Samo što me ova velika hobotnica plaši. Mrzim morske plodove. Ne, to sigurno neću jesti. Fuj. Bolje da probam bakino jelo. Baš me zanima kakav je ukus. Super, oduševljena sam. Šta? Nikad nisam probala instant nudle. Sad ću probati. Nisam očekivala da su tako ukusne i ljute. To je bilo super. Brate, pobedio si. Super. Dakle, vaš posljednji zadatak je čips. To je lako. Jel da, šefe? Tako je. A vidjet ćemo ko će od nas pobediti. Ne brini, dragi, sad ću ti pokazati kako se sprema čips od krompira. A prvo krompir treba očistiti i iseći na kolutove. Ovako. Zatim je sve jednostavno. Sipam u tiganj ulje i pržim sve to. Tako je. Jesi razumeo? Naravno, bako. Dakle, krećem. Prvo čistim krompir, a onda ga sečem. Nije loše. Šta ide dalje? Ulje? Da, sipat ću što više. I bacam krompir.
Pomoć! To je baš opasno. Jao, pazi, unuče. Kako je moj čips? Sad ću probati jedan. Nije loše. Gledajte svoje posla, bako. Ja ću spremati načos od tortilje. I seći ću je na troglove. I spržiti sa svih strana. Bako, ja sam vam rekla. Dakle, sipat ću ulje u tiganj. I spržiti svoje troglove. Tako je. Ispalo je baš super. Ali to još nije sve. Sos ću napraviti od sira. Treba ga istopiti uz pomoć vatre. O da, perfekto. Ostalo je lepo servirati jelo. Dodat ću limetu i to je to. Baka je tako smešna. Sve mi gori. Sve u redu? Moj čips je spreman. Bako, hoćeš da probaš? Izvoli. Ne moraš. Tačno. Treba dodati što više začina da bi postalo ukusnije. Da, promešat ću. I probati. Pa može da prođe. Ja sam skoro završila. Dodati začine je dobra ideja, unuče. Nadam se da će se unuci dodati moj čips. Posluži se, draga. Da vidimo. Izgleda da je brat malo preterao. Čips je izgoreo. Uj, neću to jesti. Bolje da probam bakin čips. To je veoma dobro. Svaka čast. A šta će limeta kod čipsa? Dobro, probat ću. Ne sviđa mi se takva varijanta. Pobedila je baka. Tvoj čips je najlepši. Jeste čuli? Ja sam pobedila. To. A Britney, digni poklopac. Sad ću. Wow, šta je to? Izvini, Julie. To je nešto čudno. Neka rukavica. Još me i udara. Prestani da se smeš, Julie. Moram shvatiti kako to radi. Našla sam plavu lizalicu. Baš je ukusna. Britney tako privlačno jede. Hoću ja da probam. Sad ću da liznem. Juj. Britney, udarila si me. Digni svoj poklopac. Ne. Miris je grozan. Mamice. Šta to tako smrdi? Je li to lizalica? Julie je dobila plavi sir. Odvratno. Jedi to brže. Da, moram što brže pojesti ovaj sir. Kako odvratno. Neću više. Nemoj me terati. Julie, moraš sve pojesti. To je izazov. Jesi zaboravila? Hajde, poštuj pravila. Oho, stavila si ga ceo usta. Bravo. Ne mogu više. Ne. Izvini, Britney. Šta? Ozbiljno? Kakav užas. Ne mogu da dišem. Super, dok Britney odmara, ja ću probati njenu lizalicu. Julie, hajde da se zamenimo. A sada otvaramo. Wow, kako slatko. Sjaj za usne i konfete. Ja imam želoči i konfete. I plavi sok u slamkama. A Britney, možeš biti prva? Jedva čekam da probam ovaj sjaj. Baš je lep. A šta će biti ako ga namažem na usne? Jel sam lepa? Sad imam plave usne. Cool. Julie, ovaj poljubac je za tebe. A ja moram probati konfete. Izgledaju prelepo. Julie, čuj ovo. Da, to je baš zabavno. Ok, dovoljno igranja, a vreme je da probam to. Otvorit ću teglu, sipati sve na tanjir. A sada mogu probati. Uradit ću to ovako. Umočit ću usne u to. Wow, nevjerovatno. Julie, pogledaj.
Sad su mi usne potpuno plave. Wow, cool! Hvala. A sad ću probati. O, da, kako slatko. Hajde, sad ti. Juhu, jedva čekam da probam ove žele oči. Lepo mi stoju plave oči, zar ne? Jao, kako si smešna. Znam. Dobro, sad ću sipati na tanjir šarene konfete. Wow, kako lepe perle. Ostalo je samo umočiti žele oči u njih. O, da, to izgleda nerealno. Jedva čekam da probam. Oho, unutra je tako lep džem. Blago meni. A sad ću probati šta je u slamkama. Pa to je sok od borovnice. Super. Svidalo mi se. Ekstra. To je to. Baci kocku. Idemo dalje. Hej, Britney. A već si otvarala prva? Sad ću odlučiti brojalica. I to ću biti ja. A, šta je to? WC šolja? Čekajte. To je WC šolja sa lizalicom. Baš neobično. A unutra je prašak. Lep je. Dobro. Umočit ću lizalicu u plavi prašak. To bi trebalo da bude ukusno. Sad ću proveriti. O, da. To je predobro. Prašak je malo kiseli, ali lep je. Julie, mogu li ja probati? Molim te. Ne? Pa dobro, pogledat ću šta je kod mene. Wow, to je Juicy Drop, cool! Unutra su male žele bombone, gledajte. Moraju da se jedu zajedno sa kiselim plavim dijelom. A mnogo je kiseli, ali svakako ukusan. Jao, kiselo, ali sviđa mi se. Sa bombonama će biti ekstra. Pogledajte, to liči na mali kolač. Preslatko. Probat ću. Predobro. Želim još. Kako kiselo, utrnulo mi je lice. Šta je, Julie? Mogu li dobiti malo tvog jela? Molim te. Naravno, izvoli. Hvala, Britney. Nema na čemu. Wow, to izgleda baš dobro. Hajde, Julie, probaj. Jedva čekam. Kiselo, ali sviđa mi se. Da, to je baš cool. Wow, kenguru vidi. Poverovala je. A ja ću prvo otvoriti. Lizalice, super. Mamice, unutra su crve. Odvratno. A Britney, prestani da mi se smeš. Hajde da vidimo šta si ti dobila. Hajde. Šta? Granata. Kakav užas. Sad će pući. Hej, gde bum? Treba pregledati granatu. Nadam se da mi neće eksplodirati u rukama. I šta da radim sa njom? Probaj da izvadiš ovo i moli se da ne eksplodira. Upravo si, treba probati. Nije eksplodirala. Onda šta je to? To se stiska. Probat ću. Jao, pa to je kiseli sprej. Cool. Šta je, Julie? Hoćeš da probaš? Pa ne. On je samo za mene. A ti jedi svoje crve. Što? Nema više? Šteta. To se može baciti. I još jedna kugla sladoleda. Šta je to? Granata? Čudno. Nisam čuo eksploziju. Sad ću da vidim. Pa to je samo sprej. O ne! Jao, moj sladoled, prokletstvo. Julie, šta čekaš? Hajde, probaj. Ne želim da radim to. Ovo izgleda odvratno. Dobro, probat ću malo. Znaš, lizalica je mnogo ukusna. Baš mi se sviđa. Jo, šta je to? Ne mogu da verujem. Pojela sam svu lizalicu. A ustima mi je ostao crv. Kakav užas. To nije smešno, Britney. Neću više jesti to.
hoćeš, to je izazov. Jo, to nije fair. O, imam ideju. A Britney, pokazat ću ti trik. Vidi, imam 2 lizalice, a sad će jedna od njih nestati. 1, 2, 3. Eto! Wow, stvarno ostala jedna. Napravio sam sebi novi sladoled. Šta je to, lizalica? A sad ću naterati još jednu lizalicu da nestane. Eto! Wow, cool. Ne, moj sladoled ponovo je uništen. Dosadilo mi je to. Julie, ko je to? Gde? O, ćao! To je vaše, zar ne? Prijatno! A šešir ću uzeti. Sviđa mi se. Hajde da odlučimo ko će biti prvi. O ne, izgubila sam. To, da vidimo šta sam dobila. Wow, to je Lego, ali šta će mi? Od čokolade, super! Takav Lego mi se sviđa, cool! Baš mi se sviđa ukus. A gledajte, mogu ga sastaviti i pojesti. U stvari čekajte. Mogu napraviti sebi dvorac. Tačno! Imat ću lep dvorac od plavih i jastivih Lego kocka. To još niko nije imao. Wow, Britney, nevjerovatno! Tvoj dvorac je tako lep. Posljednja kula, super, uspela sam. Jao, čak mi je žao da jedem to. Lepota. Ponosna sam na sebe. Hej, Julie, ne diraj. Skidaj svoj poklopac i diraj ono šta ispod njega. O, to je Doritos, još i plavi. Nisam nikad probala takav. Ne mogu da otvorim pakovanje. Zašto? O ne, sve sam prosula. To nije smešno. Sad ću sve skupiti i napraviti kulu od načosa. To će biti ekstra. A vidi, Britney. A sad ću pojesti svu kulu odjednom. To još niko nije radio. A vidi. Oho, nevjerovatno. Kako si uradila to? To je to. Svaka mi čast. Jel, nešto nije u redu. Osjećam vatru unutra. O ne, Julie, imam loš vest. Tvoj načos je bio jako ljud. Smiri se. Sad ću ti pomoći. Imam vatrogasni aparat. Eto, uspela sam. Julie, sad imaš tako lepu bradu od pene. O ne, moj divni dvorac. Istopio se. Ti si kriva za sve, Julie. Ali složi se, bilo je moćno. Nije.